U nastavku gledat ćete. Ok, ljudi, nastavit ću ovako da držim, pošto se bojim da ću ispuniti. Da, znam, smorio sam s ovom pozadinom i jako mi je žao što sam smorio s ovom pozadinom, ali moram da smaram s ovom pozadinom jer ne mogu nigde drugde da snimam, jer ova pozadina je najbolja. Jer u kući ne mogu. Ovo je jedina pozadina koju mogu da snimam napolju, a da nije u kući. Tako da smorio sam s ovom pozadinom, ali pozadina je skroz u redu jer je pozadina baš lepa. Gledaj sad ovo. Sad je još lepša pozadina, zato što ovo pozadina je lepša nego ona pozadina. Smorio sam s pozadinama, ajmo da krenemo na izazove. Ćao ljudi, s vama opet Mihac i danas, kao što možete vidjeti, ćemo da snimamo Izazovi me part 2. Dakle, prva epizoda je toliko pokidala sa lajkovima. Znači, imali smo freaking 11 lajkova i 56 pregleda. What the fuck, ljudi? Bukvalno za 2 dana skupila je 11 lajkova, a neki moji klipovi stari 6 mjeseci nemaju 11 lajkova. Očigledno volite da se ja mučim, tako da ajmo na drugi deo mučenja. Tako da ovdje sam zapisao izazove koje ste im pisali na Instagramu, tako da ajmo da počnemo. I da, ukoliko želite i vi da budete u sljedećoj epizodi, slobodno me zapratite na Instagramu, imat ćete link dole u deskripciji. Također, ukoliko želite da vidite izazov ime part 3, slobodno lajkujte ovaj video, subscribe-ujte se na kanal pošto je besplatno i u sljedećem videu ću da pozdravim 5 osoba koji su subscribe-ovali na kanal. Random ću izaberem i ukoliko imate sreće ćete u klipu, tako da super. Pređemo na same izazove, napiši svoje ime bez gledanja. Ok. Mama. Evo ga, na neki način sam napisao svoje ime. Transformiši se u jednoroga. Pročitaj moje pitanje unazad, ok? Dazan u ejna tip ja ti co rop rp. Eto, pročitao sam pitanje unazad. Otlumi 3 stvari. Ok. Iako današnji izazovi nisu bili nešto teški, ovaj će posebno za mene biti najteži izazov koji sam ikada uradio, a to je popi čašicu rakije. Ljudi moji, da li vi očekujete da ja mogu da popijem čašicu rakije? Stvarno? Ja ne podnosim alkohol, pogotovo rakiju. Ta vrelina u ustima, to... ali za vas hoću. Bože, šta ja radim za 101 subscriber? Ok, ljudi, prešli smo 100 freaking suba! Kako drugačije da vam kažem hvala, osim hvala. I daily upload klipovima. Znam da smo prešli 100 suba pre skoro 2 dana, ali prošla 2 klipa u prošla 2 dana su bili klipovi gde ja bukvalno se nisam obraćala vama i ćaća ili s vama opet Mihac i to je to. Znači, nisam se obraćala sa vama, nego je samo išla gluma, tako da nisam mogla nikako da vam se zahvalim, ali u opis, koji je pročitao opis, a mislim da nema takvih, sam napisao da sam taj dan izbacio 2 klipa, zato što smo prešli 100 suba i još sam izbacio i 2 live-a. Tako da, ukoliko niste pogledali sve to, slobodno idite u deskripciju i pogledajte oba 2 live-a, znači i jedan i drugi live, i pogledajte jedan i drugi klip. Jedan klip je glupa stvar koju svi radimo part 2, što je prva epizoda super prošla. I Loto. Loto mislim da ste verovatno pogledali. Vi koji gledate ovaj video
Hvala vam što ste aktivni i to je to. Idemo dalje. Tako da, idem da počnem čašicu rakije. Evo ljudi, tu sam, dakle, ovdje ima malo rakije, pošto nisam uzeo čašicu, sipao sam malo rakije u flašicu, tako da, već smrdi. Čekaj. Smrdi ovo jako. Ok ljudi, nastavit ću ovako da držim, pošto se bojim da ću da ispljunem malo, tako da... Evo. Oh my god, vrela su mi usta. Uspio sam challenge. I to je bilo to što se tiče ovog klipa, naravno ako se svidio obavezno lajkujte da vidimo da li možemo stignemo do 10 lajkova. Također ukoliko vam se svidio ovaj video, slobodno se subscribe-ite na kanal i pritisnite zvonce. Ukoliko želite vidjeti i ostale klipova, idite na moj kanal, imat ćete sve linkove dole u deskripciji. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Tada, Ček. Vi ste stvarno mislili da sam isprve uradio outro? I to je bilo to. Daj! Sad idemo na outro.